se izvinjavam. Jel ovako i u raju isto? Je li bilo strašno? Nije, mora, kak i strašno. Kamo lepe sreće da je uvek ovako. Dobro, dajte da vas pogledam. Pogledajte. Dobro je. Moramo da vas pazimo, znate, vi ste nam VIP pacijent. Ja se stvarno izvinjavam. Mene to od malena. Mene doktori bili zaplašili kad sam bio mali, znate. Ja čim osetim ovu miru, mislim, kad uđem u bolnicu, mene odmah muka. A miriše? Jeste, ja kad sam bio mali, ja sam svaki mesec dana bolovao, mislim, od guše, krajnici i to. Mislim, da oprostite, svake druge nedelje mi rešetali, mislim, udarali mi injekcije, da oprostite, zadnjicu i udarali. Ceo klinički centar se digo na noge zbog vas, jer znate? Zovu iz inostranstva, iz drugih država. Iz kakoga inostranstva? Pa evo, jedna gospođa je zvala iz Slovenije 5 puta. Plače, preklinje. Mnogo se sekira. Je li vam to možda neka rođaka? Pa, stvarno ne mogu se setim. Ja sam bio u stvari u JNA, u Titovo Velenje možda, a ne mogu se setim zato što sam bio u nesvesti. A doktor Miloš sa onkologije, je li vam on rođak? A to je moj spasilac, znate. Hvala Bogu, on operisao moju Radojku, moju ženu, znate. Ruke mu se pozlatile na Bog. Dobro, ajde polako ustanite. Mi ćemo da pogledamo vaše rezultate, a vi ćete da ostanete na observaciji. Da čemu da ostanem? Na posmatranju. Ajde, vodi ga. A ja se izvinjavam, ja bih morao stvarno da idem u Petlovac. Mene treba da se oteli krava i snajka, treba da mi se porodi. A može to, mislim, tamo u ambulante kod nas u Petlovcu, to da se posmatra i da... Ne, vodi ga. A izvinite, mislim, ćete vi svi da me posmatrate, ja samo... Ne vrini srce, ja ću najviše da te posmatram. Sedaj, ajde. Dobro, ovako. Ajde. Mislim... Polako. Ako neće da bude dugačko i to... Ne brini, vidimo se na odeljenju. Doviđenja, dešaci. Vodi ga. Doviđenja. Mnogo fina žena.